mi pa. Vidio bi šta radi. Pogodit će vam noge pre ovo pedalje na koji imam. Lom žalu. O Bože mili. Je Čarlija vjetrić mio. Jednu trnku ja sam snio. Pazi što si izvukao na vreme. Ne, pa nego tu sam pravilno snio. Nije nego pravo. Nemoj da zabušavaš. Gde si, Đuro? Nemoj da zabušavaš, brate. Kako je ovde u ovim hemisferama? Ovde? Ovde, fenomenal. Istočno Banatski. Malo mi ćela, ono, gori, ali ćelaš. Inače, sad prolazimo pored našeg... Na šta me daš? Poluostrava. Naše poluostravo. Gde je naš smeštaj. Sa bazenom, ali bolje je ovde nego na bazenu. Da. Što bi ove devojke... Rekla je da nije... Potvrdile? E, to sam htjela. E, ali šta je suština? Suština je da je ovdje topli. E, strava je. Suština je da ovdje piče sunce. Ultra mega giga topla. Preporučujemo svima koji ovo gledaju da dođu na Belocrkvanska jezera. Posebno na šljunkaru, pozdrav za Stevu. Ovo je šljunkar. Ovo je sa šljunkere sada, evo, vozimo pedalinu na šljunkar. Evo, snima je tamo. Mi neću u kući. Bilo fest. Ovdje računam tu imam 15 minuta sve ukupno. Jelena i ja smo juče ovdje šetali uveče i jako je lepo. Mogli bi prošetati preko dana. Oh.